Dobar dan. Dobar dan. Specijalna isporuka za Mokranjčevu, klijentkinja slavi 100. rođendan. Važi. Dobar dan. Dobar dan. Mi smo danas čuli da neko slavi 100. rođendan. Da li ste to vi? Možda. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Bakim Miroslav je rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Ovako je Lux Taxi čestitao rođendan svojoj stalnoj klijentkinji Miroslavi Vučković, koja je napunila 100 godina. Ova vremešna starica kaže da ne zna koja je tajna njene dugovečnosti, jer se ne hrani ni po kakvom posebnom režimu. Jela sam sve što ljudi jedu, to svati me pita i lekari i sve, da im kažem od čega živim. I sad ja ne znam od čega živim, da li od ovog od gor Boga ili od mene. Ništa ne pijem, jer sam rekla, samo pivo mogu jednu čašu da popijem. E, kad sam imala vinograd, slatko vino sam pila, sad ne pijem ni to. Miroslava je i dalje vrlo aktivna, živi sa svojim unukom Ivanom, kuva, često odlazi na Palilulsku pijacu i druži se sa komšilukom. Niš, kaže, pamti iz različitih perioda i priznaje da joj se ne dopada ova modernizacija. Niš je izgledao lepo, sad mi se ne sviđa od ove baraće. Ovo što je napravljeno, čudo, ja kad idem s taksi, ja pogledam čudo tamo vam, pa mi se ne sviđa. Zato što je nagruben mnogo Niš, mnogo. E sad, da li će ga popravi Vučić, da li neće, to zavisi od njega. Baka Miroslava je početkom prošlog veka rođena u selu Veta na Suvoj planini, a već godinama živi u Mokranjčevoj ulici. Jedina želja za rođendan joj je da svi